pred zlopetom. Sa štenjem. Ako želite kakva pitanja postaviti našim autoricima, ja bih nekako da okružim nešto pozitivno. Prvo mislim da je odlično. Mi zahvaljujemo. I kao struka mislim da je odlično i kao osoba koji se bavi perinom. A, pa da, pa. Sad malo prije ste rekli, neće da ovo, teško slušamo proditelje. Da, što si možda od crve sad ne smiješ ti ovo, ne smiješ ti ovo. A nekaj se domilo najviše zagrebački čobanac, gdje Mark Twain kaže, a jedini način da očuvate zdravlje jest da jedete što ne želite, pijete što ne volite i činite stvari koje radije ne biste činili. Da, to nije baš Mark Twain povezan sa zagrebačkim čobancem. Htjela sam reći samo jednu stoju na zagrebačkom čobancu. Znači, ipak negdje moramo i znati baš što ne bi trebali, jel da? On je to sada rekao. A i to ne možda znači jadan ne. Sada nije rekao, on je to rekao davno, možda kad ja živi i zato nije znao da će tak nadrljati da će ga u Hrvatskoj citirati. Eto, nisam sam već stala. Ali to bi se činilo da je uputno ili da se može koristiti nekakvi mali savjet ovak, ak je zamotan u malo šunke ili nečega. Dobro. A ne da ono savjet na savjet, jer da to ljude zapravo opterećuje i nije im simpatično. Ne. A onda nema koristi. Pa mi se zato činilo, ako se malo ovako prošvercam, s kojim možda neko bude pokusno. Je, i vjerujem da je od, knjiga je od, mislim, ja je zaista odlična. Ja sam se iznenadila, da vam kažem pravo. Mislim sam to još od one krizmatičke suhopate. Da. Mislim sam da će biti začinjeno više psiholoških savjeta koje smo naučili od vas. Slušati isto kroz firme ceste, ne drito. E, ali ovo je nešto savršeno, mislim, ja ću nekoliko kupiti, znate, za poklone mojima, jer ovo je sada vrijeme, zaista da se pa ne mogli vide. Da se pokloni, ove knjige su i za pokloniti. Dobro, niste čuli. Zato mi je skoro Božić. Da. Da. A to vam je sve posljedica naše suradnje, tete i nečakinje. Jer se mi u sudbisti ne surađujemo zapravo, mi se zabavljamo. To je kad vi surađujete. Mi se zapravo zabavljamo, mi se družimo i kroz to se zabavljamo i onda to napravimo zapravo tako, druženo baš. I ja tebe nagovaram. Da. Jer je to trebalo početi sa slikama koje nisu u boji, samo crtež, točno. Je tvoja, daj mi tvoja. Točno. Ko je tvoja, pa to je puno... Je, ja sam mislila da bi to grozno skupo onda. Onda moja dana me nagovara pa velim, ništa danas, to je bilo davno. U moje doba crteži u boji bili tak skupi da se to nije moglo raditi. A tebe ono mi je, e da, sve govori normalno osim ovo, te da, koga te bila mala, te da, to je davno prošlo. Sad su crteži u boji. Je nagovara me puno, ali to dobro. To je isto suradnja da neko nekog nagovara. Nego kad muški dođu do ženskih, nego da ih nagovaraju. Je to suradnja, je. Primijenjena psihologija. A vrlo nagatnuto pričate o tome što je ovoga vaš osobni brat za tako pokazao. Sada ću vas okresiti. Kako ću vas pogovara veliki rad koji ste slučni imali do sada. Ako je tako, možda si sam možda velikim humorom i vrlo velikom realom. Hvala vam kratko. Hvala vam, da, Bog da je to tako, pošto vi kažete da to bude. Ali ja općenito imam dojam da se psihologija zaista u društvu malo afirmirana i da ljudi koriste psihologe i da škole imaju psihologe, što je dobro, i da savjetovališta postoje. Trebalo bi ih više, ali pomalo ide i mislim da je to zapravo jako važno. Da ljudi vide da postoji neko koji može pomoći u rješavanju životnih problema, a ne abnormalnosti ili bolesti. To mi se čini jako važno
jako korisno, jer sam da ja strašno ljubim svoju struku, mislim da ona zbilja u društvu korisna. Pa gdje god se može, to treba ljudima nekako pružiti priliku da me prepoznaju. To bi bilo sve. Ja sam fan psiholog. Dobro. Obožavam se. Profesiju njihovu, pardon. Ne bih ja u to ulazila, možete vi psihologi. Ima jako zgodni mišan vam. To su moje neostasije. Ne bi se nešto, štela nešto. U svakom slučaju, hvala velika svima da ste došli. Jer mi je bilo nekako prelijepo s vama ovako čagrljati. Ne, jedno me možete, ako ne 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 možete, ako